Se pojente u tome, nije više ni u tom Vučiću, meni su oni svi ludi. Ja stvarno mislim da ćemo mi morati za njih jednog dana da otvorimo posebne ustave, ali ne mogu oni da idu u zatvor. Oni ne mogu da idu u zatvor, ti ljudi moraju da se leče. Oni moraju da se leče, znači to mora da bude neka ustanova zatvorenog tipa, pa da bude i zatvorska kazna, ali da bude malo i ludnica, da ih stave na neke terapije. Za njihovo dobro. Nisu oni za zatvor. Oni su za ludnicu.